Samo jedna prepreka deli vas od zaslužene nagrade. Tragač. Čisto znanje, nikakva sreća. Pola miliona. Zato u ovom kvizu nije dovoljno samo znanje, već i... Brzina. Da, da. Pazite šta ste rekli sad. Prihvatam vaš izazov. Ko su izazivači najvećim kviz umovima Srbije koji će pokušati da zarade novac? Ili ga izgubiti? Potera.